Šta radiš? Šta radite? Čime se baviš? Čime se bavite? Šta si po zanimanju? Šta ste po zanimanju? Ja radim kao profesorka. Ti radiš kao sekretarica. On radi kao programer. Ona radi kao medicinska sestra. Mi radimo kao treneri. Vi radite kao učiteljice. Oni rade kao inženjeri. One rade kao bibliotekarke. Oni ne rade. On je penzioner. Ona je penzionerka. Oni su penzioneri. Raditi. Radim, radiš, radi, radimo, radite, rade. Voleti. Volim, voliš, voli, volimo, volite, vole. Ja volim da radim. Šta sad radiš? Šta sad radite? Govoriti, misliti, učiti, plašiti se, buditi se, oblačiti se, kasniti, žuriti, izlaziti, ulaziti, dolaziti, voziti. Pušiti, čistiti, takmičiti se, roniti, praviti, nositi, koristiti. Voleti, želeti, mrzeti, stideti se, sedeti, živeti. Mi sedimo. Oni kasne i žure na fakultet. Ja vozim. Ti pušiš i misliš. Ona nosi ranac i dolazi na čas. On mrzi da se budi rano. Obično se budi kasno. Vi živite ovde. One koriste kompjuter i internet. A šta vi sada radite?